Pa zato što je to jedini način da pokušamo da prevaziđemo ovu krizu, zato što su sve zemlje, 40 zemalja širom sveta je praktično na taj način iz ovakvih situacija izlazilo kroz jednu prelaznu vladu i zato što je to jedini način po meni i da se ispune studentski zahtevi koje vlast očigledno ili nema kapaciteta ili ne želi da ispuni kao prvi cilj, a kao drugi cilj bi moralo da bude dovođenje do toga da imamo normalne, fer i poštene izborne uslove i da ta vlada sprovede izborne uslove, pošto ne možemo očekivati da će vlast na bilo koji način uraditi ono što bi praktično njih stavilo u ravnopravan položaj sa opozicijom. I ono što bi još trebalo da svakako ta prelazna vlada uradi jeste svakako jedna akcija borbe protiv korupcije, u smislu aktuelnih dešavanja onoga što se danas u Srbiji dešava. Čini mi se da u ovom momentu, u ovakvoj situaciji ne postoji drugi način da se dođe pre svega do ovoga što traže studenti. Studenti zapravo traže da institucije rade svoj posao. I sad ako bi institucije počele da rade svoj posao, to bi značilo da i institucije koje sprovode izbore bi radile svoj posao. Zapravo, a vlast ne deluje da je spremna da to uradi i zato se dešava čitava situacija i mislim da je to tema o kojoj treba da se razgovara i tema gde treba da stavimo više koncepata, načina kako bi to moglo da se uradi, ali da svakako dovede do cilja koji se očekuje, a ciljevi su potpuno jasni.